gledat ćete potresnu ispovest o nasilju u porodici. Tako kad popije, onda znao je celu noć tako da me maltretira, da mi preti. Svi smo mislili da će rođenje sina da donese sreću u taj dom, ali nije bilo tako. Te scene... Nakon ovih trauma sledi najbolniji udarac, jer će se slađanina beba teško razboleti. Bio 4 kg težak, zrala napred na bebu. Onda sam primetila sa 15 dana da nešto tu nije u redu. Posle 20 dana, šok. Svašta sam videla i proživela. Po dijagnozi ustanovilo se da nisu bile sterilne makaze. Ne može da se uporedi sa ničim što sam doživjela. Sve je loše da se spoji sa tim bolom, sa tim. Međutim, najgore tek najlazilo. Ratni nemiri na Kosovu i Metohiji doneli su crne dane. Slađana je strahovala za bezbednost svojih najmilijih, dok je neprijateljska vojska sejala smrt. Došlo je do toga da su napadali i selo do nas. Ta paljba se približava sve više, a ja nemam kud, pošto je bivši muž bio mobilisan. Svakoga dana je neko sahranjivan. Kada su se deca kupala, to su iz obližnjeg žbunja. Albanski teroristi pucali. Tata išao na jednu stranu, ja sam odvela braću na drugu, a sestra otišla na treću. Da mogu da potisnem bar te scene i te košmare koje sam imala svih ovih godina. Težak život ostavio je nesagledive posledice. Da li će naš tim u saradnji sa bolnicom Colić uspeti da Slađani promeni život iz korena? Da li će ona ostvariti svoj trenutak i sna?